Veselni umetnik Miloš Tomić svakog dana se igra na nekom muzičkom instrumentu ili upotrebnom predmetu. Muzika je, kaže, neka njegova neispunjena želja. Miloš otkriva da je kao lični psihijatar sam sebi prepisao dnevnu lekovitu dozu muziciranja. Pre godinu i po dana nekako sam uhvatio sebe da kao porodičan čovjek, stalno zaposlen, uopšte nemam vremena da se bavim, prosto ne radim ono što najviše volim. Ne snimam filmove, ne bavim se tom muzikom i onda sam pokušao da u takvim nekim uslovima pronađem neku formu kako ipak to mogu da radim. Nisam neko bio srećan. Miloš od 2012. snima muzikalne dnevnike. Krenuo sam da svakog dana po 5 minuta, tako neko ukradem po tih 5 minuta i da improvizujem na nekom predmetu ili instrumentu, da se igram, razludim i tako nekako zaboravim svirajući, mada to je previra buka nego sviranje, i da beležim te improvizacije. I onda tako neko dan za danom, to je postala moja navika da radim, materijal je počeo da se gomila neprimetno i naravno kad nešto uzmeš u ruke i počneš da se nečim baviš, da imam nekako razmišljajući rukama, krenuti misli, vidiš šta otvara se ta tema u bezbroj pravaca. Muzikalni dnevnici snimaju se u porodičnom okruženju. Jedan od glavnih aktera je Milošev sin. Da li je skakanje po krevetu? Muzika. Moj sin je tu video priliku u tim snimanjima da može da poruši mnogo kućna pravila. Ako to što snimamo zvuči, ako je tako nekako melodično, blesavo, anarhično, je duno takav duh u toj dnevnik i ja sam ga pratio. I to je bio neki naš dobar način da se družimo i nastali su novi nastavci. Ovi neobični intimni videozapisi pre svega su svedočanstvo odnosa otac i sin. Kako iskreno primećuje autor Drenovog odrastanja i njegovog podetinjavanja. Iako nikada nije išao u muzičku školu niti zna da čita note, kao dete bio je opčinjen muzikom. Nije imao podršku roditelja, naprotiv. Ko bi dočekao bubnjanje po stolu za ručkom kad se tresu čaše i ona supa poigrava u tanjiru? Mislim, ja ih potpuno razumem. Ali nisu mi gurali u neku muzičku školu. Da jesu, vjerojatno bi se sad bunio, pa bi zbrisao od muzike i ne bi ništa tome radio, ali ne znam, volio bi da čačkam to dalje i dalje, pa možda mu to odvede i u muzičku školu, a možda u neku cigan malu, ne znam. Muzikalni dnevnici Miloša Tomića u Galeriji Kulturnog centra postavka je koja uspješno spaja teme detinjstva i muzike. Beč.